Možda ja i grešim, sve to stoji, možda ja i grešim, ali brate, znaš, nije to do nas. Nije to do nas. Ljudi, ali shvatite da nije do nas. Ama mi smo se želirali do nas. Nije do nas. Nije do nas, može. Mi ne možemo, znaš, kako je napravljeno tako mora bude. Ne mogu. Nešto s njega pričam, ja sam pričao sam. Pričam, malo, to je to. Ajde, još ovo.